Gospodin Tošiću, prvo da čestitam na više nego zasluženoj pobedi. 2:0 je, da se ne naljute goste, ali mogla je da bude još ubedljivije. Dobro, imali su i oni neke svoje prilike, ali znamo nebeske anđele od prošle godine. Ovoga puta Atanasko Rajić je bio bolji od anđele. Pa jeste, sasvim zasluženo smo pobedili. Prvo poluvreme smo igrali, da kažem, odlično, lopta išla dole, to što smo tražili kroz pas igru da lopta ide sa strane i centar šuti da idu, imali smo nekoliko izglednih prilika, nismo ih realizovali. Najbitnije da je u prvom poluvremenu nismo primili gol, a njima nismo dozvolili ni jednu priliku, imali su jednu polupriliku. To je bilo najvažnije, na poluvreme smo se dogovorili da smirimo loptu, da ne srljamo, da nastavimo da igramo tako i kao rezultat toga došla su ova dva gola. Sasvim zasluženo, moglo je još neki, ali na kraju smo mogli da, jer fudbal je i takva igra. Videli ste u 90. minutu, u 89. su imali izglednu priliku, centar šut, promašili su loptu, a na kraju smo mi zasluženo triumfovali sa 2:0. Čestitam mojim igračima, odlično su igrali, ono što treniramo, to smo danas i prikazali. Ono što je takođe još bitno, s obzirom da ste vi amaterska ekipa, ekipa se, da tako kažem, brojčano pojačava i fudbalski, tu su sad i Darko Vasić i Kostić, ovi mladi igrači iz Radničkog treniraju redovno, rade i ovi koji su od ranije tu, tako da hoću da kažem da delujete mnogo ozbiljnije nego što se ranije delovalo kada su u pitanju neki timovi ove zone. Pa jeste, dobro se radi na trenizima, dolaze redovno ovi mlađi igrači i stari kad nisu na poslu, veoma ozbiljno pristupaju trenizima i ja mislim da se vidi rad na trenizima ovde na terenu. Biće to još bolje, pojačili smo se još nekim igračima koji su školovani igrači, njih treba samo usmeriti i ja se nadam još boljim igrama i nadam se još većoj posećenosti na našim utakmicama. Mislim da ovi momci zaslužuju da ih prati još više publike i što je najvažnije da ih bodri. Očekujemo od njih još bolje igre i još bolji rad na treninzima, a i nadam se oni će se odužiti ovde na terenu. Ono što je dobro da ste kao debitant krenuli dobro i za vas je najvažnije da kući osvojite bodove, što se i događa. Jeste, ja kao što sam i rekao na početku kad smo razgovarali, na početku sezone najvažnije je da pobeđujemo kući i da završimo negde na sredini tabele, a ja se nadam ako igramo ovako, bit će iznenađenje i na strani. Mi smo i prošle nedelje igrali odlično, nismo iskoristili svoje šanse, sigurno će realizacija i doći. Uroš još ne može da probije led, ali odlično se kreće, odlično igra i mislim da kroz takve igre doći će i njegovi golovi i sigurno i pobeda neka na strani i neki bod. Naš ocena da je on baš najbolji igrač. I ja se nadam da neće biti najbolja već sledeća utakmica. Da će tek biti. Neka je sa srećom. Hvala.